Molim vas, neka se pripreme. Bebe, starosti. Vapske grupe. Sudija Stiko Mitrović. Polako neka se pripreme svi mladi pobednici koji su danas dobili prvak razreda mladih za junior bis. Znači, posle izbora za odgovarajuću grupu vršimo izbor junior bis. Najlepšeg mladog psa. Postavite svoje pse koji su danas dobili prvak razreda mladih, znači jedan iz rase, jedan mužak ili ženka, učestvuju za junior bis. Popnika, popnika gore, za njih. E, tako, odli. Izbor vrši delegat. Hej, hej, hej. Zašto? Na mesnim aparati nego stani. Tira! Tira! Opa! Dobro. Ajde še jedno. Tira! Neće bre, ubiju. Vodi, vodi bre. Treće mesto. Ti le. Na isto mesto, veliki pozdrav. Al pekar u ruke. I opet se ne vidi. Čestitam, sve najlepše. Bravo.